Žitelji Ljukova, kao i u još nekim selima, nisu srećni što je javno komunalno preduzeće Komunalac preuzelo upravljanje grobljem, ali prvi su ovo nezadovoljstvo kroz građansku inicijativu preko Saveta mesne zajednice usmerili u pokretanje postupka za utvrđivanje prvih vlasnika zemljišta na kome je izgrađeno mesno groblje. Tako očekuju da se postojeće groblje u nekoj zadovoljavajućoj pravnoj formi vrati selu, a komunalac neka gradi svoje. Čuo se više puta na zboru na kome niko od pozvanih izpred opštine i ovog preduzeća nije prisustvovao, a predsednik saveta mesne zajednice Zoran Mrđa po završetku zbora je rekao: Na večerištu zboru građana je doneta donet да zaključak da se pokrene inicijativa za vraćanje imovine, odnosno za, za sticanje pravo na imovinu od strane meštana na groblju, jer groblje je zemljište koje je donirano od strane meštana još davnih godina, tako da ovaj meštane između ostalog se čuo ovde pogađa svo to koštanje, odnosno cena sahranjivanja A zbog toga što je imovina na groblju znači vlasništvo u principu meštana sve što na groblju postoji izrađeno je trudom i i i sredstvima meštana i to je to je osnovna ovaj osnovni problem koji je nastao i zbog čega se ljudi bune Organizator građanske inicijative, nekadašnji predsednik Saveta mesne zajednice, Mikica Petković, objašnjava. Ja sam jedan od 60 potpisnika koji su inicirali podržavanje ovog zbora. Iskoristili smo svoje pravo po zakonu, odnosno po statutu rada mesne zajednice, jednostavno problemi koji su se desili od momenta izbora novog saveta, saziva novog saveta, mesta zajednice Ljukovo, su nam to dali za pravo da na jednom ovakvom zboru vidimo da li su problemi koji su u selu evidentni, da li imamo podršku da te probleme rešamo. Pre svega je cilj da se zaštiti i sačuva imovina koja je više godina sticana. Mi se sad trenutno držimo pitanja groblja jer se tu javno komunalno preduzeće već ponaša kao domaćin. Od danas pa nadalje, kako će se pokojnici sahranjivati na Ljukovu na Ljukovačkom groblju, odnosno da li će uz asistenciju komunalca ili će to samostalno raditi? Mi znajući da će nam biti lakše da pomognemo svojim ljudima, pre svega ovde meštanima, prilikom sahranjivanja, mi nećemo pozivati komunalac, što je za nas normalna stvar, I mi ćemo u svakom tom slučaju, dogod ne bude se konačno rešio pitanje sahranjivanja, mi ćemo solidarno kopati rake za pokojnika i sve ono drugo što ide u sto. Zbor kao većina zborovanja prilika je da se kaže sve i svašta. Tako se čuo i predlog da se ova mesna zajednica ocepi i pripoji nekoj drugoj opštini, staroj pazovi ili rumi, jer izgleda da je krim malo dalji. No i to je jedan od vidova demokratije, da se kaže šta se hoće, a radi se ono što se mora, jer kada je život preskup, ni smrt izgleda ne može biti jeftinoj.